Tri oca i dve majke. Naslov je romana koji je nedavno objavljen i za kratko vreme naišao na veliko interesovanje i proizveo snažne utiske kod svih koji su ga pročitali. Autorka romana je doktorka Jovanka Beljanski i ona je danas moja gošća. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Čestitam na objavljivanju književnog prvenca. I malo ste nas zbunili, moram da priznam, kad god lekar publikuje nešto, pomisli se u prvi mah da je stručna literatura ili bar nešto što ima veze sa strukom, ali u ovom slučaju u pitanju je ovako prava, ozbiljna literatura, jedno pravo književno delo. Hvala. Vi očigledno imate tu sklonost ka pisanju, pa... Pa, ja sam ono što sam osjećala, što sam mislila, što sam nosila u sebi i na kraju što me je mučilo, napisala u romanu. E sada, oni koji pročitaju, oni će da imaju svoja viđenja i svoja neka osjećanja i svoja razmišljenja, a na kraju i doneće svoj sud o tome. E, pa kakve informacije stižu do vas sada od, recimo, onih koji su pročitali i od izdavača? Znate šta, ja moram da ispričam nešto ovako što je malo i smešno i to se, ja kažem mom suprugu Bogdanu, rekao, znaš šta Bogdane, ja stvarno mislim, izgleda da ljudi misle o meni dve stvari. Jedna je da sam glupa, a drugo je da sam lenja. A on kaže, pa zašto? Pa kažem, zato prvo kad vi su prvo čuli da sam ovaj roman napisala, kaže, pa kad si stigla, znači misle da sam lenja, a kad pročitaju, kaže, jao, pa jesi li to ti napisala? Eto to. Šta su mislili svih ovih godina? Pa dobro, ljudi me ne znaju sa te strane, ja nikada ni eksponirao, nisu ni imali prilike, tako da je to prirodno što su iznenađeni. Da, ali ste pisali. Ja sam pisala od uvek, pisala sam još iz osnovne škole, pa u srednjoj školi, to je bilo meni za dušu, a ja sam zapravo planirala i želela da upišem književnost, mnogo sam to volela, pa kako je onda, kad se upisivalo te godine, mogla sam bez ikakvog polaganja da se upišem na književnost, a na medicini su se polagali prijemni ispiti, pa ja pojma nemo dakle mi je bila ta ideja kao da sad ja sebe testiram, jesam li ja u stanju da položim prijemni i odoh na medicinu, ali mi nije žao, mislim da su me više sile na to uputile, jer je to jedna velika, velika moja ljubav, kao da. I književnost. Pa kao što kažete i u knjizi, Gospod... Gospod nas vodi putevima, samo i daje nam znake, samo mi ako znamo da ih pratimo i čitamo. I nije kasno da se posvetite sada ovoj ljubavi svojoj književnosti, a izgubili bismo sjajnog lekara da ste otišli na književnost. Možda ta ljubav prema književnosti me je obogatila kao lekara u smislu da su mi bili bliži ljudi i njihove muke i njihove tegobe, to je sa jedne strane, a sa druge strane sam radeći ovaj posao mnogo naučila o čoveku, o njegovoj muci, o njegovim stradanjima, problemima, ne samo što se tiče bolesti, nego ja imam tu osobinu i običaj da sa ljudima pričam malo šire, tako da sam i neke njihove životne sudbine upoznavala i to mi je pomoglo da nekako sagledam i čoveka i život šire nego što bi to bilo da sam radila neki drugi posao. Nesumnjivo. E, sad što se romana tiče, kako je nastajao? Šta je bila inspiracija? Šta ideja? Pa, ja sam dugo, dugo mislila o tome sama i ne bih mogla precizno da kažem šta je bila inspiracija, ideja. Samo znam da me je strašno mučilo kada je bio rat na Kosovu i kada su tamo ona deca jako mlada ostala tamo, ta patnja i njihovih roditelja ovde i patnja da te dece tamo, to sam nekako nosila u sebi svakoga dana. Mislim da je to bio zapravo neki okidač da krenem, mada nije to samo ratni roman, nije priča o ratu. Mi smo odrasli u nekom mirnom periodu, posle Drugog svetskog rata se učinilo da će zauvek da traje mir, da je čovečanstvo naučilo nešto o stradanju, da neće više nikada da dođe
u tu ludost da dozvoli sebi, međutim to je velika zabluda, da se to nastavlja, da je to, čini mi se, perfidnije i gore. I onda možda je to bio neki okidač da priča ima te okvire koje ima. Mnogo slojeva ima, mnogo pripovednih tokova, pa da uputimo malo naše gledaoce i one koji će poželiti da knjigu pročitaju. Zato sam i rekla pravo književno delo, i ono opšte, sveopšte, ljudsko, i kolektivna stradanja, patnje, traženja, pomirenja, pomirljivost i kako se do nje dolazi, ali i kroz ličnu sudbinu, ličnu priču. Vi ste to sve ukomponovali, o tome ćemo malo kasnije, o toj kompoziciji romana, zaista jedna veština, jedno umeće. Ali recimo o ovim opštim temama, o tim filozofskim razmišljanjima i stavovima. Pa zapravo je roman priča o dobru i zlu. Koliko ima, život je u neku ruku, nije u neku ruku, nego je činjenica da je to jedno dvojstvo. Sa jedne strane ima dobra, a sa drugog zla. E sad, ako bismo mi samo gledali ono što je loše, mi nikada ne bismo ni videli, niti bili u stanju da prepoznamo dobro, i ništa u životu ne bi nam se ni prikazalo kao valjano. Svaki čovek to nosi u sebi, to pitanje gde nam je smisao, od svakodnevnice, od jednog običnog življenja do nekih krupnih stvari, do nekog stradanja. Tako da je zapravo u romanu to sve prisutno u svakom junaku. A jedna ideja moja je bila da odbranim dobro, da je praktično u obavezi svakog pojedinca da veruje da dobro postoji i da ima smisla braniti ga, a ne da se prepustimo tome. Eto, to je osnovna ideja. Tako nekako progovaraju i vaši junaci, koji su inače iznijansirani, bogati, nekad imamo utisak da su tu pored nas, tako progovaraju o dobru i zlu, o pokušajima čovečanstva da svet učine boljim, pa kaže jedan od junaka da nekako svi ti pokušaji nisu uspeli do sada, ali na sreću ima onih koji i dalje Bog ih čuva da čine svet bolje. Pa da nije toga, svet ne bi opstao, i jednog dana kad ne bude onih koji veruju u to i koji se bore, ma koliko ih malo bilo, nestaće i sveta. Ja sam profesoru, kad sam Tamara, kad je branila diplomski, rekla, a on kaže, postoji, vodili smo neki razgovor o dobru i zlu, ja kažem, dobro je, ima veću težinu, pa kad ga stavite na jedan tast, on je protiv teža zlu. A on kaže, pa jeste, ali se zato svet nakrenuo. Da. A što se ove lične priče vašeg junaka tiče, kako ste došli do ideje? Da li je to, kao i u svim drugim delima, da li je na osnovu onoga što je proživljeno, na osnovu nekih podataka, dokumenata, ili je mnogo toga izmešteno? Sve je u romanu izmešteno. Nijedan lik, znači, niti sam znala, niti je po bilo kome pisan, prosto se to tako nametnulo da se prikaže da su koreni, kao rat je kao drvo, i sečete mu stablo, ali mu ostane koren i ponovo iznikne. I deluje i na sledeće generacije. I oni koji nisu ni prošli, ni učestvovali u njemu, nisu ni svesni da ih posledica onoga što se dešavalo pre 20, 30 godina, 10, vraća se njima i utiče i kompletno i menja život. A umetnik je iz jednog razloga što ja duboko verujem i smatram da ovaj svet bez umetnosti iz bilo koje oblasti bi bio strašno siromašan,
da nema toga. I morali smo malo da branimo umetnost. Pa jeste, ja sam ovako kao štreber pisala neke, neke odlomke, tako ste i rekli o umetnicima da su zaduženi. Zaduženi su. Da stvaraju bolji svet. Da stvaraju bolji svet i još nešto, oni su istinitiji od nauke. Oni više istinu, da vam kažem, iznesu, prikažu, predvide mnoge stvari, samo da uzmemo mnoge pisce koji su predviđali mnoga stradanja, nisu ni na kakvim naučnim osnovama to zasnivali. Neka samo intuicija i vizija prosto, da. Tako ste snažno stali u odbranu umetnika i tog boljeg dela sveta, kako vi nazivate. I nameću mi se još neke stvari koje ste pomenuli. Umetnik pa pojedinac, recimo, isto jedan od vaših likova kaže nema pojedinaca, svi smo čopor. To je reč koja se nekako u poslednje vreme, sada u kontekstu ove pandemije, upotrebljava. Imunitet, krda, čopora i tako. Ali, tako ste rekli, Bog čuva pojedince, poveravajući im da jeste. Vuku svet na bolje. Jeste. Pa, to stvarno, to tako u životu zapravo i jeste. Danas je, se svi nekako vode jedni za drugima, sve je nešto popularno, ako jedan krene, nema razmišljanja, nema odbrane, ličnoga, ne, sve je mediji i uopšte, da vam kažem, sa svake strane ta površnost vlada. Pojedinac mora da veruje i da brani ono što je dobro i što valja. U tom smislu je pojedinac. Da se ne povede za masom. Ne, mora da veruje i da brani ono što valja. Da, sad ne znam koliko ćete vi reći o tome, o kompoziciji romana, o toj strukturi. To je nešto zaista zadivljujuće, iziskuje jedno ovako zanatsko umeće, veštinu. Kako ste se izborili, ukomponovali ste tu divnu priču koja kreće tako široko, razliveno, da bi posle došlo do neverovatnih zapleta, na kraju i razrešenja, ali zaista drži pažnju čitaoca, ali ukomponovali ste fino u jednu zaista divnu celinu sa tim filozofskim stavovima i razmišljanjima. Kako je to išlo, otkud sad to? Pa ja stvarno tu ne bih znala da vam odgovorim kako je došlo, prosto je priča sama tekla nekim svojim tokom, junaci i sled događaja su zahtevali da to tako ide. Meni taj deo pričanja je bio, čini mi se, najlakši dok sam pisala roman. Ono što mi je bilo najteže, bilo je da nađem meru između tog pripovedačkog, da priča teče, i tog što bismo rekli, što bi ja rekla, mudrovanja, da se ne pretera u tom mudrovanju, jer onda se priča uspori, nekako zastane. Eto, taj deo je bio najteži. A sama priča prosto kao da je sama tako legla i zahtevala to. I junaci su tako zahtevali, bilo je nekako najlogičnije to da ide. Ja stvarno, ma koliko razmišljao o tome i analizirala, ne znam da objasnim zašto je baš to tako, ali eto tako. I koliko je trajalo? Koliko ste to nosili u sebi, tu ideju, tu priču, kako je onda nastajao sam roman dok je prešao u tu formu? Ja sam samu priču završila, ne znam koliko sam ga pisala, dugo sam ga pisala, i sama priča je veoma brzo bila ispričana, završena, i posle je bilo, što bi ja rekla, klesanje rečenice, da ta rečenica bude kako valja, da ne odskoči, da teče sama riječ, da bude na svom mestu, što bi se reklo. Tako da ne znam stvarno koliko je, dok nisam bila, što bi ja rekla, poluzadovoljna. Da, ne, dobro. Poluzadovoljna. A sada, da li ste zadovoljni? Pa poluzadovoljna. I dalje. Da li ste imali pomoć? Vaša ćerka je profesor književnosti, sada se bavi. Pa ona je, da vam kažem, znate, ja nisam imala samo, što se tiče toga, Tamarinu pomoć. Ja sam, kad sam
pisala, ja sam nekolicini ljudi davala i što bi ja rekla, isto moram da pomognem, kako sam rekla mužu, ja moram da ih naljutim, pa da mi onako besni kažu šta im ne valja da bi to mogla da ispravim. U tom smislu, dala sam ljudima da čitaju još dok je bio rukopis i onda sam ih pitala šta misle o tome, tako da su neka njihova mišljenja su mi stvarno pomogla da bi mogla to da... Tamara mi je davno, na samom početku, mi je ukazala na to da je bila inverzija u rečenici, što sam se onda trudila da to ispravim. Hvala, taco. Da, stručna pomoć. Da. I to od najbližih, ali onda čovjek veruje, apsolutno. Da, davala sam ja i prijateljima da čitaju, da, i kažem... Valjalo je, da, to je bio prvenac, ja stvarno nisam znala o romanu, ja sam pisala neke kratke priče, pesme i to, ali roman je zahtevao i radnju, i kompoziciju, i događaje, i likove, naravno, i sve. Naravno. Da još malo damo neke indikacije za buduće čitaoce, dakle tiče se Kosova posljednjih tih stradalnih događaja na Kosovu i osim te ljudske jedne priče glavnog junaka ima još mnogih glavnih junaka, a nekako se nameće i uloga i mesto manastira na Kosovu, čime roman i počinje zapravo odlaskom junaka koji treba da učestvuju u obnovi. Zašto? Kako? Šta je manastir? Nije samo sam građevina. Naslov romana kaže tri oca i dve majke. Treći otac je gospod Bog. Eto, to je treći otac. A manastir zapravo simbolizuje našu potrebu za dobrom, za Bogom, za onim što je valjano u čoveku. Monasi jesu ljudi, ali to su posebni ljudi i oni nesebično se bore i trude se svim silama da dozovu pomoć, da se to dobro u našim životima dovede do nas, i smatrala sam da je to pitanje Boga, pitanje dobra u čoveku, potrebe za dobrim u čoveku. Ali tako metafora jedna kroz rušenje manastira, devastaciju, a zatim i njegovu obnovu, kao da se obnavlja život ne samo junaka, nego uopšte ljudstva koje je i tamo, ali ako šire posmatramo i uopšte u životu čovečanstva posle nekih stradanja, uz Božju pomoć i uz veru u Boga i uz pridržavanje zapovesti Božih o tom obnavljanju života, o pronalaženju smisla, smiraja. Pa, da vam kažem nešto, u ocu, u liku oca Nikolaja, koji je možda najviše od svih postradao, a najviše je smiraja i pokazao da ima u romanu i najviše je odbranio to što je dobro, on je to postigao birajući između dobra i zla, života i smrti. Život je čoveku darovan i to je jedna čarolija. Ako mi taj život ne poštujemo i ne branimo, onda ne možemo ni da ga živimo valjano. Dakle, preporuka pročitati pa razmišljati. Pa svako će u njemu da nađe ono što, neko pitanje koje će njega da muči, neki odgovor koji će njega da muči. Priča, kažem, jeste o manastiru, se dešava na Kosovu, to 30 godina nakon zadnjeg rata i ono sve što likovi se vraćaju, susreću,
pa neka pročitaju, pa će da vidimo šta će da kaže. Ali u svakom slučaju snažan utisak i snažne emocije se probude kad se zatvore korice, a žurite da što pre pročitate, da stignete do tog razrešenja, da se vidi šta je bilo na kraju. I te snažne poruke da treba praštati, da treba pronaći snagu, da se treba obnoviti i uzrasti opet. Kakvi su vam planovi? Cijela ova situacija poremetila je sigurno i vaše i planove izdavača oko promocije. Da, da. Promocije nije bilo zbog korone, biće valjda, ja se nadam uskoro napolju planiram u gradskoj biblioteci, a trebalo bi sa izdavačem, i oni su sad krenuli neke promocije, pa ćemo i tamo da idemo. Nije, to je sudbina romana. Da. Da se rodio u ovo doba, da je zaživeo u ovo doba, pa kako nama, tako i njemu. Da, da. Ali pronađe put. Pa nađe put uvek, da. Do čitalaca. A izdavač je Novopoetika. Novopoetika, da. Da ne zaboravimo da to pomenemo. I kad sam pomenula malo čas smisao, također jedan od junaka, jedan od monaha, kaže da ne treba da se opterećujemo previše traženjem smisla, da ljudi provedu veliki deo života pitajući se šta je smisao. Kako ste vi to objasnili? Treba se držati? Pa, ja, ono što sam ja videla u životu, da mnogo besmislenih stvari i nepotrebnih stvari uradimo tražeći smisao i rušeći baš taj smisao za kojim toliko jurimo. Život treba živeti, treba se truditi da valjano tokom tog življenja uradimo neke stvari onako koliko god možemo. To je jedno. Drugo, ono što sam ja isto tako, možda sam načelo, možda se videlo u romanu, možda nije, da je nužno prvo da praštamo sebi, da se mirimo sa svojim greškama, ne bili smo ih zapravo na taj način i korigovali. I na kraju, kad vi prepoznate da ste nešto pogrešili, vi ste u situaciji da sljedeći put nećete tu grešku da ponovite. Možda još rano da vas pitam, tek je izašao ovaj roman, da li je nešto novo u pripremi? Pa jeste, pišem ja neki, jedan nov roman. Novi roman. Da li ima veze na bilo koji način sa... prvi... Nikakve veze nema, radnja se dešava na kruzeru, tako da je. Aha. Drugačija priča. Potpuno drugačija priča od ove, isto tako su likovi izmišljeni, pa će da vidimo dokle će da stigne, kako će da stigne. Savremena? Savremena, savremena. Što bi se reklo, krajnje savremena. E, da se vratimo sada onoj priči s početka, šaljivoj. Kad ste rekli kako ljudi misle da ste lenji, kako ste zaista pisali, kako je to izgledalo? Vi radite non stop i svoj posao, i imali smo prilike da vas pre nekoliko godina upoznamo u vašem porodičnom domaćinstvu, puno poslova i obaveza tamo, i koji su to trenuci koji vi... uvek čovek može za sebe da ukrade, mislim, po neki trenutak i to da radi, to prosto nije to nešto što sad morate ovoliko ili onoliko da uradite, pa nekada su neke ideje i ostajale da ne zažive, nekad dolazile su nove, ali u principu imate vremena da zapišete na nekom papiru ma gde bili, pa posle to prekucate. Ovi su kompjuteri blago, pa posle ispravljate. Eto sam htjela da vas pitam, kako pišete, odmah u kompjuter ili... ukoliko sedim tog trenutka, odmah pišem, a ako ne, onda na nekom papiru, ako mi nešto usput negde dođe, ja znam, na primjer, nekada zaustavim auto, pa kad vozim, onda mi tako neka ideja dođe, a onda stanem u kraj puta, pa na nekom papiriću nešto napišem, pa posle to. I tako. I koliko, šta smo rekli, koliko je trajalo dugo? Ne, ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam, lagala bih, ne znam. Dugo je trajalo, ne znam koliko je. Nekoliko godina, verovatno je, mislim, dok je to sve sazrelo, pa se to...
menjalo, uobličilo, pa čitalo, pa mislim, skoro sam maltene svaku rečenicu znala, pa ova valja, pa ova ne valja, pa ovo treba menjati i tako. Da se vratimo malo i na te školske dane vaše, kada ste pisali, koje su to forme onda bile, da li su profesori prepoznavali, da li su vas bodrili, podržavali u tome? Pa nisam se ja u gimnaziji nešto, bili su to za peticu pismeni zadaci, ali nisam se ja nešto tako isticala tada sa profesorom, niko nije ni znao da piše, ja sam to pisala sebi za dušu, bilo, veći deo su bile pesme i neke kratke tako pričice. To sam pisala. A od bližnjih, ovako, od vaših? Pa to bilo po nekim sveskama, tako pisalo se, Tamara je, pošto je ona sklona tome, ona onda to malo listala, čitala, onda nekada se ja vratim pa pročitam to kako je nekada bilo i to je to. I kako vam izgleda sada? Ti rani radovi, kako izgledaju? Prosto se zapitate, o Bože, odakle mi to bilo u to doba da napišem to. Ali umetničke sklonosti u vašoj porodici su evidentne. Upoznali smo vas onda i pričali o ljubavi prema pozorištu i prema, znači, ja, ljubim... ja rekla sam i stojim iza toga da umetnost je ono što bogati i čoveka i život i svet. Nema loše umetnosti. Nema, da. Nema. Svaka je za sebe posebna i svaka nosi neku plemenitost, neku priču svoju, neku snagu. Recite mi, šta izdavači, da li ste u kontaktu? Jesam, jesam. Kakav je tiraž, kako ide prodaja? Ja sam čula da ovde u knjižari nestane, znači spasno. Da, pa može da kažemo poslije gde u kojoj knjižari. Pa u kontaktu sam sa njima, tiraž je od 500 primjeraka, koliko ja imam informaciju i tamo solidno ide u Beogradu. Da. A ovde kod nas? Ovde gde može da se nađe? Može da se nađe, to je knjižara Moja knjiga, mislim da je Neznanog junaka 130 ili tako neki ja broj, ne znam, kod Radeta Ere, tako mislim da je, to je to. Dobro. A razgovori sa zaposlenima u našoj biblioteci? Pa ja sam, jeste, odnela sam tamo i odnela sam dve knjige. Ja nisam ni znala da jedna knjiga mora da ide u zavičajnu. Da, to nisam znala i odnela sam dve knjige ovako da imaju. Pa nadam se da ćemo i ovim razgovorom probuditi interesovanje naših gledalaca i čitalaca budućih koji će da vas upoznaju i tako na drugi način, mada taj humanizam i u vašoj primarnoj profesiji i kroz ovu, pa eto, ljubav prema književnosti je nešto što je zajedničko, jel tako, ljudi vas i kroz vaš posao tako prepoznaju. Pa ja kažem, mene ljudi drugačije znaju, a zapravo čovjek piše, ja stvarno mislim zato što mora, jer dok pišete preko puta vas sedi neki nepoznat sagovornik koji uvek pita i uvek odgovara i ne štedi vas uopšte ni u pitanjima ni u odgovorima, a sa druge strane vi ste veoma slobodni i da mu odgovorite, pa da se malo i svađate sa njim i onda na taj način vidite stvari iz više uglova i sagledate. Pišući o nečemu imate bolji uvid i jasniju sliku o stvarima nego ovako na brzinu. Više te stvari i doživite i sagledate. A to kad ste rekli mora, čovjek mora da piše, imate taj utisak takav doživljaj stvari? Da, mora. Da mnogi umetnici prosto moraju da je to... To nosite u vama neka, i... Da, koja mora da se izlije na platno, na papir. Jeste, na papir, da. Mora. Mora. To nosite u sebi, to je i blagoslov i kazna u neku ruku. Ali ja više smatram da je blagoslov, da nije kazna. Jer sve što vam je darovano...
to je dobro, ne može da bude, ovaj, bez obzira što obavezuje na neki način, ne može da bude loše. Nikako. Da li vaš posao lekara, godinama se bavite tim poslom i dok ste radili u bolnici i susretali se sa mnogim teškim situacijama, da li ste imali tu potrebu da posle posla se posvetite umetnosti, da li je to neko utočište, pribežište, beg u nešto lepše, neke vaše kolege se bave likovnom umetnošću, neki nekom drugom muzikom, mnogi i pišu. Pa, moji, sa posla, moje kolege su znale, ja sam znala i na dežurstvima nekada da ukradem taj neki tren pa nešto da zapišem. Pa jeste to, pa nije to pravi beg, nego to je olakšanje. Olakšanje. To je olakšanje. To je olakšanje, podelite muku sa nekim koji imate utisak sa tim papirom, sa tom pričom da vas apsolutno razume. Da nema da se pita da li je tako ili ovako, on je tačno, imate utisak, shvatio zašto se tako osjećate, šta ste hteli da kažete i potpuno je sa vama usklađen, kako da kažem. Eto. Da. Pa ja se nadam da će svi koji budu pročitali tako misliti kad budu pročitali ovaj zaista je zgrovit, slojevit roman, to je 200 stranica, ali toliko toga ispričano da zaista samo ostaje da kažemo potražite roman Tri oca i dve majke i čućemo mi posle reakcije. Hvala vam najlepše. Hvala i vama, od srca hvala, pročitajte. Pa recite šta mislite. Da, naravno. I da sačekamo i dok ne bude zakazana prava promocija. Jeste, na kojoj ćemo čuti i reč književnih kritičara. Jeste. Verovatno. Ovo je bila samo jedna naznaka, mala. Pa ja sam i dalje prvenstveno lekar i ne bi bilo primereno da pravim neke veće promocije sad u ovome. Znači, ja sam lekar i dalje, pa kad bude vreme, a sad kako je i romanu i meni, tako nam je kako nam je. Hvala najviše. Hvala i vama.